Gledat ćete potresnu ispovest o tome kako je jedan događaj zauvek promenio Marijani život, brišući svaki san o srećnoj porodici. Bilo je u početku dobro, sve do dana dok ja nisam bila silovana. On je samo stao kolima ispred mene, preprečio je i tu me udario, tu mi je izbio gornji jedan zub. A nije ona meni ispričala, ja sam to čula kad je ona pričala njenoj prijateljici. I iako sam se baš osjećala. Nakon što je Marijana bila seksualno napastovana, ona doživljava još jedan veliki stres. Jer deca nisu znala ni pravu istinu do što smo se uopšte rastali, ja i njihov otac. Oni su stalno mene pitali. Stalno rekla, jednog dana kad budete dovoljno sami svesni da možete da razumete situaciju, ja ću da vam objasnim. On nije poverovao mami u to, da je, je bila silovana. On se kupio i otišao kod njegovih roditelja. Velika trauma odrazila se na njeno psihičko zdravlje. Ja kažem samo da mi nije bilo njih, ja sam pomišljala na samoubistvo i na svašta. Znači, antidepresivi, ležala sam jedno vreme u psihijatriji. Dođe taj jedan period kog se on uvek seti toga, pa bude malo snuždana i sve to, ali ja sam tu uvek pored nje i on teže mi. Godine patnje i bola učinile su da Marijana u potpunosti zapusti svoj izgled i zdravlje. Nažalost, tu ona je kasno došla i tu ne može ništa da se uradi. Ne znaju, oni misle da je to neka lagana intervencija. Ta intervencija je veoma zahtevna intervencija. Da li će Marijana dobiti šansu da promeni život iz korena? Da li će ekipa serijala u saradnji sa bolnicom Dr. Colić uspeti da joj vrati samopouzdanje i zdravlje?